Svaka godina je za sebe i neka pravila i pouke teško je izvući. Čak i najiskusniji povrtari prave strategije na dnevnom nivou prema vremenskim prilikama. Ostalo im je samo da se šale i tako olakšaju muku koja ih je snašla. Svake godine pričamo da je ta godina teška i sledeća bude sve teže teža. Hajde kažemo sada da je ova godina dobra, da bi sledeća godina bila nešto bolja. Teška godina u svakom slučaju, krenulo je sa lošim micanjem rasada zbog hladnog vremena, to je zbog snega koji je pao u periodu klijanja paprike, pa onda imali smo jedan period visokih temperatura gde nije odgovaralo ponovo rasadu. Bilo je tu dosta problema, svi se žale za nedostatak sadnog materijala, to je za rasada. Krenulo je neko rasađivanje, ušli smo u taj kišni period, krali smo svaki dan da iskoristimo priliku da posadimo nešto. Kiša nas je terala sa njiva, sa parcela. Na neki način uspeli smo, ali evo koliko je prošlo od 20. do sada, skoro mesec dana trajalo to rasađivanje, tako da i paprika što se vidi nije sva ista. Ima od paprike koja je počela da radi do paprike koja tek sada se prima. Kažem, izuzetno je loša godina za nas. Vidjet ćemo, za sada nema nekih značajnijih bolesti, iako smo radili po preporukama zaštitu i mislim da smo uspeli da zaštitimo do sada. U narednom periodu vidjet ćemo šta će biti, bit će velika borba, ali nadam se da ćemo uspeti da se izborimo sa ovakvom godinom. Kada su uspeli da proizvedu rasad, problem je, kao što smo čuli, bio ukrasti vreme od kiše da se rasad iznese u polje, a onda je nastala borba da se bukvalno svakih nekoliko dana ugrabi sušni period dana kako bi se obavilo prskanje i biljke zaštitile od bakterioza. Međutim, svaka nova kiša spirala je zaštitu i zahtevala novi tretman i nove troškove. Nije to paprika kao što treba da bude u ovom periodu, ali barem je trenutno zdrava, nema ti značajnih bolesti, znači uspeli smo da sprečimo širenje i bolest koja je bukvalno bakteriozu, bakteriološku plemenjaču, koja jeste glavni uzročnik, i uspeli smo da rešimo insekte da ne bi došlo do širenja raznih virusa, raznih bolesti itd. Konačno stigli su u prvi lepi dan i bez kiše i sada je neophodno odraditi sve, uključujući i zaštitu i adekvatnu prihranu kako bi se biljke oporavile i nastavile razvoj. Sa povećavanjem temperature i onoga što paprici odgovara, jer paprika je mediteranska biljka koja traži sunce i normalnu količinu vode, ali bez sunca ništa. A evo i ovih zadnjih par dana, iako je bilo kiše, sa povećavanjem temperature ona je promenila svoj izgled i krenula koliko toliko da se razvija. Tako da i u tom periodu očekujemo brži razvoj i verovatno skraćenje fenofaza paprike, pošto ona vremenski mora da prođe svoje fenofaze, ali će biti kraće. E sad, na nama je da u saradnji sa stručnjacima odradimo taj period, jer samim povećanjem temperature bit će povećanje bolesti, da u tom trenutku odradimo ono što treba i da sprečimo širenje i normalno da imamo zdrav i lep plod. Međutim, sve pomenuto iziskuje velike troškove, pa treba prebroditi ovaj period gde se troši, a ne prihoduje. Ulaganje u budućnost u ovom slučaju su neizvesna, jer niko sa sigurnošću ne može da kaže kakva cena paprike će biti u avgustu, septembru i oktobru i da li će se vratiti sve ono što je uloženo. Pare nisu problem, para nema. Snalazimo se na razne načine koje mi... I ja sam ne znam kako finansiramo proizvodnju. Ne očekujemo neko povećanje, niti mi želimo neko povećanje cene, želimo neku realnu cenu koja pokriva naše troškove, da imamo neku normalnu zaradu. Jer maksimalno povećanje cene sprečava kupovinu ljudi, tako da nećemo dobiti ništa. Svi znamo situaciju finansijsku ljudi u Srbiji. Možemo da dignemo cenu do maksimuma, neće imati ko da kupi. Tako da... Očekujemo istu prošlogodišnju cenu da bi mogli da pokrijemo naše troškove i da imamo i mi za neki normalan život, da i mi školimo studenta, da i školimo đaka, da imamo barem koliko toliko. U letovanju, zimovanju za nas nema, ali eto, kažem, barem deci da omogućimo te neki normalan život. Realno bi bilo očekivati da se ponovi prošla godina kada se dominantna cena na veliko kretala oko 60 dinara, a to znači da bi na pijaci bila oko 80, dok bi kvalitetna ajvaruša dostizala 100 dinara. Ako bi to bio prosek sezone, uz naravno dobar i kvalitetan rod, možda bi i bilo neke vajde od ove godine.